sve što smo uložili nestalo je preko noći. Bobo Živojinović o nesreći koja je zadesila Brenu i njega. Bobo Živojinović je sve padove u životu mnogo lakše podneo, jer pored sebe ima, kako ističe, sjajnu suprugu. Naš proslavljeni teniser, Slobodan Bobo Živojinović, već decenijama je u srećnom braku sa jednom od najvećih balkanskih zvezda. Ističe da mu je omiljena titula muž lepe Brene. Njihova ljubav je uspela da prebrodi mnoge nedaće, a Boba je nedavno otkrio i jednu nimalo prijatnu situaciju za koju javnost uopšte nije znala. Naime, radi se o momentu osnivanja Grand produkcije. U taj poslovni poduhvat bio je uložio svu ušteđevinu, a onda se posle nekoliko meseci desio ogroman požar. Osnovao sam Grand produkciju za 2 nedelje, ali sam tada već imao bazu sa novcem koji sam zaradio. Nakon par meseci izgoreo nam je studio. Sve što smo uložili preko noći je nestalo. I onda je došao kod mene Saša Popović i pitao me šta sad da radimo. A ja sam mu rekao, napravit ćemo još bolji i veći, što se i dogodilo. Moram da odam priznanje Saši. On je napravio medijski sjajnu stvar, istakao je Boba Živojinović. Dodajući da mu je uz saputnicu poput lepe Brene mnogo lakše da prebrodi sve poteškoće. Često zna da se i našali na račun njihovog braka, u kojem su dobili 2 sina, Viktora i Stefana. Ja sam muž lepe Brene ceo život. Još kad sam bio mali, meni je mama puštala lepu Brenu i ja sam se tako uspavljivao, rekao je kroz osmeh proslavljeni sportista. Kruna Bobine i Brenine ljubavi su 2 sina, Viktor i Stefan, koji su izrasli u dobre i veoma zgodne momke. Prema Bobi Živojinoviću, ovo je receptura za srećan i dugovečan zajednički život. Žena je glava kuće i to Brena zna. Uživamo, volimo se, poštujemo se. Otkako se sve ovo desilo sa koronom, mi bukvalno provodimo 24 sata zajedno. Naš odnos je postao još jači. U braku mora da postoji poštovanje i kompromis, zaključio je Živojinović, poslavši jasnu poruku svim muškarcima. Luksuzni način života često je povod za negativne komentare na račun mnogih estradnih ličnosti. I Brena se našla na meti tih komentara. U medijima su se pojavljivale razne informacije o njenoj imovini i bankovnom računu, koje su često izvrnute. Ipak pevačica na to odavno ne obraća pažnju. Ja da sam razmišljala o tome u posljednjih 40 godina, ja bih završila na klinici za mentalno problematične osobe. Medijima dozvoljavate da zadiru u vaš džep do nekih granica, ali oni to ni sami ne mogu da saberu, pa ja to gledam kao neki vid zabave za njih, rekla je Brena. Pevačica je otkrila da će u narednom periodu njeno bogatstvo još više umnožiti zbog biznisa koji pokreće i da je tek tada spremna na sve ono što će pisati. Tek neće moći da saberu. Radi se puno i pametno se ulaže. Naša deca su porasla. To su sada muškarci koji se također bave biznisom i na to sam izuzetno ponosna, ispričala je ona. Lepa Brena i Boba upoznali su se 1987. godine i odmah se između njih rodila ljubav. 4 godine kasnije stali su na ludi kamen i obećali da će ostariti zajedno. Ni nakon toliko godina strast se nije ugasila. Njih dvoje se vole kao prvog dana. Pevačica je otkrila u čemu je tajna njihovog stabilnog odnosa. Kada se ugase kamere, ona je obična majka i supruga, kaže pevačica. Lepa Brena je neko koji je na koncertu Lepa Brena ta 2-3 sata, a kada se završi, ja tada idem svojoj kući, deci, svom Bobi, porodici i živimo jedan normalan život, jer je veoma važno da ne unosite svoju profesiju i titulu u svoj porodični dom. Boba i ja smo uspeli da razlučimo i ostvarimo karijere kao mladi,
pa nam je naša ljubav i sve što smo stvorili pomoglo da postanemo stabilni i razlučimo šta je to što vole mediji, a to su skandali. Nisu ljubitelji normalnih i uspešnih, kao što smo mi, rekla je Brena i naglasila da je poverenje najvažnije u odnosu dvoje ljudi. Poverenje je najvažnija kategorija, a onda ni ljubav, a ni interesi ne mogu da zadrže odnos partnera, poslovnih ili životnih. Svi koji su uspeli da sačuvaju intimu u braku i vezama i koji znaju to da neguju su opstali. Boba je veoma pažljiv, on vodi računa da naš odnos uvek bude zanimljiv, da nije monotono. On je veoma talentovan za život i to dobar i kvalitetan, rekla je pevačica i dotakla se večite dileme, treba li oprostiti prevaru. Ako to ruinira psihički život, onda ne, a ako možete da oprostite, onda oprostite. Ne može se uvek opraštati, postoje one koje predstavljaju duševni bol, kazala je ona. Čovjek koji voli suštinski, bez šminke, bez veštačkih trepavica, kada ste umorni, e to je pravi muškarac koji vas voli, a ja upravo imam takvog, pohvalila je Brena svog supruga. Lepa Brena je jednom prilikom ispričala i kako je upoznala svog supruga Bobu. Kada sam srela Bobu, dopala mi se njegova spontanost i iskrenost i znala sam da, kao i ja, nema mnogo vremena za gubljenje, jer su naše karijere tada bile u zenitu. Rekla sam sebi, sad ili nikad. Sećam se, upoznali smo se posle premijere prvog dela filma Hajde da se volimo u domu sindikata. Upoznao nas je Raka Đokić. Sećam se da sam davala intervju za Ilustrovanu politiku i da me je Raka sa novinarkom zaključao u kancelariju da možemo normalno da pričamo. U neko doba je Raka ušao sa Bobom i upoznao nas. Objasnila je lepa Brena u jednom od intervjua. Slobodan Boba Živojinović također se prisjetio početka njihove ljubavi. Brenu je trebalo još ranije da upoznam, jer smo hteli da je angažujemo da peva na teniskom turniru, ali je Raka Đokić, njen menadžer, kasnije naš kum, izvrda opravdajući se da ona ima mnogo obaveza. Ali zaista jeste tako, ona je stalno nastupala. Kada smo konačno stigli do upoznavanja, Brena je prišla i rekla mi, gde si ti svih ovih godina? To je bio sudbinski susret, a prvih par meseci je bilo vrlo teško. Svaki slobodan trenutak koristili smo da budemo zajedno. Zaletim se iz Ibice u Cirih. Dođem da bih je video, ispričao je Boba. Lepa Brena je zatim u dokumentarcu Lepa Brena godine slatkog greha otkrila smešnu situaciju i priznala da je umalo polomila ruku nekadašnjem teniseru i to na jednom od prvih sastanaka. Dogovorili smo se da se nađemo u Novom Sadu. Ja sam krenula na mesto susreta. Stojim na semaforu i vidim njega sa druge strane kako čeka i širi ruke. Zamišljam kako mu trčim u zagrljaj. Skačem, vrtimo se, tako kao na filmu, samo usporeno. I ja se stvarno zaletim ka njemu, skočimo u zagrljaj, ali mi padnemo i Boba povredi ruku, prisjetila se pevačica. Boba sa druge strane tvrdi da nije očekivao da je Brena toliko teška. Mislim da nikada brže nisam vozio i stigao do Novog Sada kao tada, zbog tog našeg susreta. Sve sam mogao da podignem, ali ona bila nekako teška, pa nisam baš mogao da je držim.